ja to videla, ja sam bila do tebe, ja sam bila, ti si tu komentarisu, čutkivala sam te, sam znala da čuš šta su ovi govorili. Ja sam njemu rekao da ja smatram i tekako da, da si ti njemu i tekako iskren prijatelj i smatram da si tu u tom trenutku bio raspoložen, popio malo, raspoložen, atmosfera nas je ponela, jednostavno rekao si mu i smatrao si ja rekao, reći mu posle, nisi mislio ništa loše i jednostavno preokupiran si bio drugim stvarima. Ja to tako gledam, ne kažem da jeste, ali ja tako gledam, on je bio okružen drugim ljudima, ti, pa sve ostalo, da je okrenulo sve ono u pogrešnom smeru. Ja isto za činjenicu dajem da, kad god sam pričala sa Markom i vas dvoje, ako imate taj konflikt već koliko to traje, nikad u životu, dvojice, nikad u životu ništa mi ružno nije rekao za tebe. Znači, čekaj, kad sam ja tebe nešto pomenula, nikad, znači nije takav, zato kažem, nije takav lik da radi takve stvari. Zato smatram da je ovo jedan bio kiks, da jednostavno da odeš u pogrešnom smeru. Nego Marka i mene, to što je Mića postavio. Ne, ja govorim za ovo, ja govorim za ovo, vidi da odeš da igresija na to. Tako da to je...